Prošlo je 6 godina i ja moram da nastavim dalje i zbog sebe i zbog svog sina. Sud proglašava Srđana Stefanovića krivim za teško delo protiv opšte sigurnosti. Šta se desilo te noći? Nisam ja taj čovjek sa kojim ti treba da razgovaraš. Sašu Kolara možeš odmah da otpišeš. On je stradao u požaru u klubu Jedini izlaz. Saša. Uvek moraš sve da istereš do kraja. Je. Zašto vas je Nataša zvala? Postoje stvari koje znate vi. To je policija! Baci oružje! A postoje stvari koje znam ja. Gore ruke! Ana! Jedno neće ići bez drugog. Play Premium. Nova razina slobode. Biraj što, biraj kad.